ovo je tradicionalna izložba, završna izložba, znači svake godine se održava u sve tri zgrade Fakulteta likovnih umetnosti. Možda je ovo nekako najprezentativnija zgrada, pošto možete da vidite i zgrade i radove vajara i slikara zajedno na jednom mestu. U drugim zgradama imamo, znači na Topčideru imamo slikarski odsek i grafički odsek, a u Rajićevu, odnosno u Pariskoj, imamo slikarski odsek samo tamo i tu je dekanat. Ono po čemu je značajno to je da se nekako, znači na kraju svake godine studenti predstavljaju svojim radovima onim što su radili u toku godine i to je nekako mi volimo da kažemo da je najveća izložba u Beogradu jer zaista je ovde preko 300 izlagača koji su sada u ovom trenutku na nekom zavidnom svom umetničkom nivou, možda neki su čak u ekspanziji i to je jedinstvena prilika da se studenti susretnu sa svojim publikom, budućim publikom, posebno oni koji su na master studijama. Mislim da je to jako značajno za njih, pa smo mi organizovali neke prateće programe kao što su vođenja, pa smo ove godine organizovali art piknik u kome je bilo nekako specijalno možda ova zgrada mesto susreta studenata, galerista, budućih kupaca. Ja sam čula da je došlo i do nekih prodaja, tako da smo jako srećni zbog toga. Pa mogla bih da kažem da je zaista svaka godina specifična kada je u pitanju godišnja izložba Fakulteta likovnih umetnosti, pre svega zbog mladih ljudi koji na njoj predstavljaju svoje radove, koji kako prilaze nekim starijim godinama i zrelijem periodu studiranja, zapravo sve više razvijaju svoje lične umetničke poetike. I naravno, one poštuju neke trendove ili mogu reći čak i sami postavljaju i pokreću, jer upravo je ovo to mesto koje je izvor nekog savremenog stvaralaštva u našem regionu. Tako da mi u stvari posmatrajući radove na godišnjoj izložbi možemo upravo da vidimo šta su neke nove ideje, šta su nove inicijative, gde se sve pomeraju granice u odnosu na neko prethodno stvaralaštvo prethodnih generacija i u tom smislu svaka godina donosi nešto novo. Uvek postoje i neka vraćanja na neke istorijske reference, čak i povezivanja sa umetnicima koji su stvarali nekada, kao što je recimo izložba koja je trenutno u Muzeju savremene umetnosti, a ovde predstavljena i kroz printove u klasi Mrđana Bajića i Radoša Antonijevića, gde su zapravo studenti upravo davali direktan odgovor na radove iz kolekcije Muzeja savremene umetnosti. Znači, pravili su tu vrstu direktne komunikacije rada umetnika, mladog umetnika koji stvara danas sa umetnikom koji je već negde afirmisan. I u tom smislu, naravno, i ta vrsta interakcije postoji i između umetnika koji stvaraju zajedno u klasi. To jeste ono što čini specifičnim rad u prostorijama fakulteta tokom godine, jer je to zapravo jedino mesto, ili hajde da kažemo jedno od retkih mesta gde mladi umetnici mogu da stvaraju upravo u takvoj sredini gde postoji aktivna razmena sa drugima, postoji prosto stalna podrška sa strane, što tehnička, što u konceptualnom smislu, tako da na neki način plod sve te saradnje i stalne komunikacije upravo se dešava na godišnjoj izložbi. Predstavim se ovim radovima koje možete da vidite na ovoj godišnjoj izložbi Fakulteta likovnih umetnosti. Ovi radovi predstavljaju neko, da kažem, moje vizualno istraživanje u polju slikarstva i pretežno se bavim, da kažem, uzorom ili modelom i za mene nekako kao najvažniji uzor jeste pojam, da kažem, nekakvog stila i kao glavni uzor uzimam stil, da kažem, Vizantije, ali takođe i renesansa i možda drugih perioda i samim tim kroz ta polja istražujem neko, dakle, kao što sam već rekao, vizualno istraživanje kroz koje ja smeštam neki, kažem, drugi kontekst, ali neki formalni kvaliteti ovog slikarstva ili, da kažem, mojeg uzora se proizilaze, to se nalaze u ovim radovima i to može da podrazumeva, ne znam, ono, boju, format, kompoziciju i generalno sve, da kažem, celokupno
formalne elemente tog slikarstva. Kada govorimo o Vizantiji, nema tu toliko te teme koje se, da kažem, prožimaju ovde, u smislu, ja nisam ikonograf, tako da to ovi radovi se ne bave toliko tim ikonografskim sadržajem, koliko u samom slikarskom smislu. Znači, kao što sam već rekao, ono, boja, kompozicija, linija, površina, odnosi tih figura na tim freskama, oni dosta na mene utiču u tom nekom polju istraživanja. I tako na ovim slikama sam mogu pronaći upravo ti kvaliteti. Kada govorimo o Vizantiji, generalno moje percepcije, Vizantije upravo jeste u tome, da kažem, što se ne bavim toliko religioznom temom, već samo nekako izmeštam kontekst i tema je dosta nekako savremena i samim tim nazive ovih radova mogu da, kako da kažem, nekako odudaraju od možda prvobitne scene koje se možda nalazi na slikama i što možda smješta ove slike, da kažem, neki kontekst humora. Ove godine smo se odlučili za jedan minimalan, a sadržajan aspekt rada. Tu su izložene instalacije od drveta, platna i jedna slika na platnu. Minimalno uvek proizilazi iz mase nečega. Tako da moji radovi zapravo proizilaze iz jedne brojnog studioznog procesa crtanja i slikanja, a instalacije su nekakvi ekstrakti koji su se na kraju same godine desili. Iskreno da budem, najviše mogu da osetim crvenu i plavu boju. To su prosto boje u kojima najlakše i najbolje plivam, najbolje se njima izražavam, zato one i dominiraju. Ovaj put sam izabrao da odem u smeru bioarta, što je u principu umetnost u polju biologije i tako ostalih nauka. Primer sa ovim ovde, baš radom sam pokušavao da prikažem koliko ljudi dođu u susret sa bakterijama i gljivicama i bacilima na svakodnevnoj bazi. Profesori nas uče ovde da se više fokusiramo na rad, pošto kroz rad ćemo da dođemo do neko razmišljanje i kroz rad ćemo da odemo u neki drugi smer u koji nismo očekivali da ćemo da odemo. Uče nas isto da i ne sedimo kod kuće i nešto sad razmišljamo, a šta će da mi bude tema, kako ću ja da dođem do tog odgovora, nego da uzmemo i da krenemo da radimo. I onda sa preprekama i sa svim sa kojim se suočimo tokom rada ćemo da skontamo, a nešto može da se uradi drugačije ili uopšte nisam hteo da odem ka ovom smeru, sad ću da odem ka ovom drugom smeru nekom. Znači, kroz rad nekako se dolazi do odgovora mog. Ove godine sam izložila crteže i neki izbor skulptura. Za mene je ovo bilo jedno istraživanje, mislim za svakoga je zapravo, ali mislim da na kraju ovog procesa nekako sviđa mi se što su mi se otvorila nova pitanja,
Na samom početku sam mislila da će nekako skroz drugačije da izgleda postavka, jer sam kretala sa nekih skroz drugih tačaka. Počelo je od skupljanja nekih objekata iz detinjstva, pa sam onda njih slagala, pa sam onda krenula da se igram kroz crtež i onda nekako prirodno kasnije sam krenula da eksperimentišem sa formom i da se igram sa kombinacijama, ne znam, boja, različitih tekstura i slično. Ovaj put od svih tih objekata koji su se skupili, najviše nekako sam se zadržala prvo na protezama i na gipsanim odlivcima zuba, koji zapravo jesu pravi predmeti. I onda mi je prosto postalo interesantno da se bavim time, pošto su zubi nekako univerzalan simbol i u različitim kulturama i prosto bilo je nekako široko polje za maštu i za istraživanje. Pa ovu školsku godinu sam započela sa crtežima na fotopapiru. Oni su kao neka vrsta eksperimenta, spontano sam otkrila da ti stari dedini fotopapiri koje sam pronašla reaguju na sunčevu svetlost i onda sam pravila razne kompozicije koristeći začine, ulje, šampone, kose iz kade, pastu za zube i tako dalje. I oni su pravili neke čudne reakcije na tom fotopapiru, tako da sam dobila zanimljive rezultate. Radovi o terakoti su nastali u ateljeu Tera u Kikindi, tamo idemo svake godine sa profesorom. Ja sam u 3D programu spajala skulpturu i sliku. Zanimalo me kako će reagovati i komunicirati različite skulpture poznatih umetnika ili, na primjer, moje skulpture. I onda sam deformisala te oblike, dobijala sam zanimljive rezultate. Nakon toga sam te 3D modele izvodila u tradicionalnom materijalu u terakoti. Rekla bih da mi ove godine glavni rad u kamenu, za koju sam dobila i nagradu skulpturu u kamenu, u pitanju je Devojka sa velom. To je venčac, kamen iz Aranđelovca, naš kamen. I ona je dosta kompleksna, to je nešto najkompleksnije što sam do sada uspjela da uradim, ali zaista na fakultetu imamo dobre uslove i imala sam dobrog mentora, profesora Čpajka, koji me je vodio kroz ceo proces. Ciljeva je više, ali pre svega rekla bih da je cilj da se svaki mladi umetnik, odnosno možemo reći već i sada umetnik ili budući profesionalac, predstavi u što boljem svetlu, da se predstavi što široj publici i da na neki način za sebe dobije šansu da zaokruži svoj rad, da ima jednu vrstu pregleda, preseka onoga što je do sada uradio. I da na neki način to bude odskočna daska za ono što se dešava posle. Bilo da prelazi u sledeću godinu studija ili da je završeni student master studija koji zatim počinje sam da nastupa na umetničkoj sceni.